Dobrodošli u moju ukusnu kuhinjicu. Ja sam Marijana i danas ćemo spremiti posne pužiće. Za posne pužiće bit će nam potrebno lisnato testo, brašno za posipanje, malo ćemo uzeti maslinke, ja sam ih malo isjeckala, maslinke, origano, kečap, ovako ćemo da stavimo da se to vidi, kečap, origano, masline. Ovdje imamo malo paradajza, vidite, naseckanog paradajza. I imamo kačkavalja. Znači, ovo je posni kačkavalj, 1 do 150 grama kačkavalja. Tako da, eto, mi sad možemo, naravno, treba će nam jedan plek, da prelijemo, znači, plek sa uljem i da stavimo pek papir. Možete da koristite i susam preko tih pužića, ja ću možda uzeti, možda neću, vidjet ćemo u svakom slučaju kako bude tekla cela ova procedura, tako ćemo i da radimo. Prvo što je potrebno da uradimo jeste da pređemo ovako sa suvom krpom na ovu našu radnu površinu. Da uzmemo brašno, redno je uključena i posućemo malo brašna. Uzet ćemo lisnato testo, makarzice, evo su. I ovo su 2 table koje su se meni mnogo otopile, ali dobro, to ne mora, da sam neki godina da se iskreno nadam. Tako što da izađu. Sam je ovako. I odvojit ćemo ih. Šta je potrebno da radimo? Da ih prvo, evo, pošto previše bilo otopljeno, znači nemojte kao ja, evo, da čekate ovako da se skroz otopi, uzet ćemo valjaču i razvlačite. Naravno, prednost jeste da budu ovako fino otopljene, ali ne moraju skroz ovako. Razvucite onoliko koliko testo želi da se razvuče, znači nemojte ga siliti da se ono razvlači protiv njegove volje, da vam puca. Znači, hajde da bude onako fino glatko. Znači, mi ćemo praviti pužiće. Samo minut, vidimo se za sekundu. Razvukli smo testo, malo smo krajeve isekli da budu ravni. Sada ćemo uzeti ovako kečap. Ovdje je otvoren kečap. Sada ćemo otvoriti kečap. Opa. I posućemo kečap ovako. Vi možete da stavite i tunjevinu, ali meni nešto u lisnato testo i tunjevina ne ide, pa sam se odlučila za ovu kombinaciju. Tako da, eto. Ovo će biti kao nešto, lisnata pizza bi mogla da se zove, ali eto, vidjet ćemo. Ili može da bude pizza pužići posni. Tako da, eto, i to može tako da bude. Vidjet ćemo, za naslov ćemo da vidimo o tom potom. To će doći samo od sebe kao i za sve moje prethodne videe. Da ćemo mi ovo da namažemo.
Kažem, možete i tunjevinu da stavite. Ja neću, jer meni je lisnato testo i tunjevina nešto baš ne ide. Krčka ovdje. Evo ovako, sad ćemo da vidimo šta možemo da stavimo. Kao što vidite, ovo je sve neko povrće. Stavit ćemo ovako paradajz, malo. Znači vrlo malo paradajza. Ne ide ćemo da stavimo. Paradajz smo pre toga posolili. Stavit ćemo maslinke. Možete šampinjone, naravno, ali eto, kod mene retko ko voli šampinjone. Tako da eto, daću ovako maslinke. I stavit ćemo ovog našeg kačkavala. Možda će nekom da kaže, pa što nisi nešto još stavila? Vi možete da kombinujete ukuse kako vi želite. Znači, prosto kako vi želite. Ja sam ovako uradila. Jer, kažem, meni tunjevina sa lisnatim testom nešto baš ne ide nešto baš u tom trenutku. To sad baš nešto mi ne paše tunjevina sa lisnatim testom. Ali, kažem vama, ako to odgovara, vi to stavite. Ovo je gotovo. Pa se da začinimo. I sipamo, naravno, origano. Evo, previše sam ga sipala. Nema veze. Kako ćemo da rolamo? Evo ovako. Rolamo. Po dužini. Pošto je posno, ne ide da stavljamo ništa od jaja, da se to preliva. To ne smije ništa, to je posno sve. Sad ćemo tako da ga zatvorimo. Znači, slobodno je to. Ovo nema gde da ide. Sad ćemo da radimo sljedeće. Uzimamo, peremo ruke. I uzimamo jedan plek. Ovdje, kao što vidite, je pet papir. Uzet ćemo minut, 7 sekunda. Nešto sam se spetala i ja sama ne znam šta mi je. Ako vam je lakše, uzmite dasku i secite. Užiće. Znači, evo ja ću ovako dva moja prsta. Užiće, pogledajte kako će to biti. To će biti stavite onako malo ovako. Naravno, ovaj deo gdje se preklapa stavite na dno. Znači, vidite, na dno. Opet dva prsta. Tu. Malo raširite ovako. Vi možete da ih stavite i ovako. Ali ja želim da to bude onako sigurno pečeno. Znači, uzmite još malo ovako. Op, meni se ovo otvorilo, ali vidite ništa, to nije strašno. Idemo, uvijamo ga ovako. Moramo da se to zatekne, da ne bi to ispadalo.
Kažem, vi možete tunjevinu, evo ja sam stavila ovo, prosto mislim da je to nešto onako ok kao pizza da dođe, jer meni nešto tunjevina sa lisnatim testom, iskreno da vam kažem, ne izgleda, mada sam videla te neke recepte da se tako prave, ali eto ja sam malo skeptična što se tiče, da kažem, tunjevine u lisnatom testu. Eto, mislim, nemam ništa protiv toga, ali sam malo skeptična, možda i malo staromodna, ali eto, nazovite me kako želite. Tako. Ovako bolje cijelo. Da vidimo ovako lepše da ga zategnemo, da se to ne bi raspalo u rirni. Vidite, ovaj del mi malo viri, to ćemo da isečemo i ne. Sad je ok. Ovo je nešto što je provereno. Znači, znate šta pravite, šta ste stavili unutra. Ovi ukusi idu, znači nije da ne idu. Tako da, samo je to malo nežnije sa tim testom, jer ono je tako pipavo. Sada pogotovo je rerna za lisnato testo mora da vam bude uključena. I svi su delimično isti, da kažemo delimično isti, neki su malo veći, malo manji, ali nema veze. Svaki zalogajčić ide u stomačić. Sad brišemo radnu površinu. I ne sme da bude mokra. Nije mokra. Opet. Idemo malo brašna. Da napunimo naš blek. Razvijamo, znači kao i sa prethodnim. Kažem, sutra je ta postna slava, Todorova subota. I svima koji slave, želim da im čestitam eto i ovim putem slavu. Tako da eto, ovo možete da pravite i kada postite. Kao što rekoh, ovo je posno. Znači, ovo testo, lisnato je posno. Tako da eto, možete da ga pravite i kad postite. Tako. Smo razvukli. Stani tu. I da vidimo sad koliko da te skratimo. Idemo kečap.
Znači ja kao što vidite ja ne štedim na prilozima, ja to stavljam onako baš da bude bogato. Jer eto, ja tako to volim i eto. Idemo, šta smo rekli, evo, sad nije ni važan redosled. Sad stavit ćemo paradajz, to smo rekli. Paradajz ćemo staviti. Ovo ga vi rukom iskickite da vam ne bude baš veliki komadi paradajza. Znači malo ovoga zelenog. Tako. Idemo kačkavanje. Znači, mnogo je 150 grama. Znači, ovo je bilo pakovanje od 200 grama, znači negdje oko 100 grama. Isto vaša želja je, ako želite, da kada se malo zapeče ovo listnato testo, da pospete kačkavalj preko. Eto, to možete, ali kažem, vi ne morate. Zaista ima unutra kačkavalja i da ne bude to baš puno kačkavalja. Inače, možda neko ne voli baš puno kačkavalja. Sad nećemo da se zafrknemo. Sipamo origano. Znači da fino miriše na picu i uvijamo, kao što smo rekli, sa strane. Sad ćemo da uzmemo dasku, stavljamo listnato testo tu i kao što smo rekli, dva prsta. Ovo ćemo to da zategnemo jer nam samo prošlo malo. Da to zategnemo, kako da bude fino. Znači, dva prsta. Da se podsjetite. A to budu mali, fini zalogajčići. Da ne bude to previše ni mnogo, ni malo. Onako fino osrednje. Jako je bitno da vam nož bude oštar. Da sam ja sad sa mojim nekim starim nožem radila, ja ne bih ovo mogla ovako fino, nežno da isečem. Tako da nož je jako važno da bude oštar. Znači da bukvalno samo klizi kroz. I jako milina je seći sa oštrim nožem, ali budite pažljivi zbog prstića. Imamo jednu. Ovdje to ćemo negdje ovako ćemo da iskurimo.